Ćao svima, ja sam Filip i dobrodošli na najnoviji video na kanalu. Danas ćemo pričati o jednom veoma kancerogenom deku. Dakle, danas sam malo gledao koje dekove imam na Nexusu i naletio sam na jedan dek koji nisam igrao mjesecima, to jest Mystic Mine Burn. Veoma kancerogenan dek, mnogi ga mrze, većina ga mrzi, svi ga mrze, ali ja sam kralj kancer dekova, ja sam kralj troll dekova, ja ne mogu da igram ozbiljan dek, to mi je prosto u krvi, tako da ćemo danas uigrati. Dakle, malo sam ga, aj ne kažem poboljšao, ali sam ga u nekom smislu modernizovao jer je bio outdated, ban lista ga je poprilično oslabila, ali ja mislim da je ovaj deck playable. Imamo Upstart Goblin što je malo glupo sa burn deck, ali neka ga. Monster, imamo samo ove monstere, to jest Mission koji je halva životne pojene protivnika, tako da je to ekstra. Imamo Didi Guide ako igramo prvi, ako njega dobijemo i Mystic Mine, mi smo u principu osigurani. Imamo Extravagance, Dark Ruler 1, Demise of the Land 3, 2 komada. Dobro, imamo Pot of Duality 3, Into the Void 1, Left Arm Offering 1, Terraforming 1, Upstart Goblin, kao što sam rekao, 1, Demise 1, 3 Field Barriera, 3 Wave Motion Cannona koji su nam u principu glavni način burnanja, Chain Energy, Mystic Mine, naravno, 3 Dark Bribe-a, 3 Solemn Judgmenta, 1 Skill Drain, 1 Metaverse i Just Desert, a evo ga i treća kopija Demise-a, dobro, sortat ću ih. U svakom slučaju, ekstra deck je manje više nebitan, osim ako ne želite da igrate Cyberstina, tako da možete izbaciti na primjer Last Warriora ili Exterior. Imamo i Lava Golema koga također možete igrati. Imamo 3 kopije Kaiju, možete isto također bilo koji Kaiju. Još da je kopija Dark Rulera, dakle u principu bitno imati taj neki glavni deo ovog deka, to jest Mystic Mine, naravno Terraforming, Field Barrier, neki Draw Power, ali u principu možete birati druge burn karte kao na primjer, gdje si mi, Just Desert možete igrati na 3, možete ubaciti Dark Lord Nurse, mada to bi malo teže funkcionisalo, imati onu trap kartu, zaboravio sam kako se zove. Bad Reaction to Simochi, tako da možete i to igrati. To sad nije bitno, ja ću vam danas predstaviti ovaj decklist, tako da bez nekog daljeg odugovlačenja idemo u jedan duel. I evo nas u nekom random gameu, dakle ovo je unranked. Vjerovatno sam trebao ranked zato što ovi možda i kvitaju kad ide koji kancer igram. Ali ipak ne mogu čekam, dugo se čeka za ranked. Ranked se ne igra toliko, tako da nekad možete čekati i po par minuta. U svakom slučaju idealno bi bilo da igramo drugi, mada može ovaj deck prvi, baš i nije, može oba, ali ipak je to Mystic Mine, tako da ok, ok. Šta bi ovo moglo bude nebitno, jer ćemo mi prvo aktivirati Extravagance. Očekujem negaciju, to be honest. Što uopšte igra? Neke sranje Subterrore koji je ovo kurac. I dopustio je, ok, I can dig that. Udaramo Mystic Mine. Da li će ovo negirati? Ako je pametan i neće negirati, mi ćemo još udariti Field Barrier. I to će dopustiti što je, ok. Setat ćemo jednu kartu i završit ćemo potez. U principu smo manje više osigurani, imamo Soulnem ako dođe nešto, na primjer kao ovaj Cosmic Psych. Predao se, ovo je win, nismo ni saznali šta igra, vjerovatno neka sranja, ali ovo je win, ovaj deck je nepobediv, ne trebam više, vidjeli ste jedan duel od 2 minuta. Sad ćemo pravimo jedan ranked, da vidimo da li će neko da nam dođe u roku od... evo ga. Ovdje već možemo malo bolje pokažemo ovaj deck jer ljudi neće samo tako izaći iz ranked mečeva, tako možda i rage quita, ali nadajmo se da neće. Disconnectalo me. Dobro. Idemo opet. Find a ranked match. Sad će to malo da... Ne potraje jer opet smo dobili u roku od tipa 10 sekundi, ako me sad opet disconnecta onda je sranje od Nexusa, evo ga, loading, connecting,
Evo ga, savršeno. Ok. Ako bi mogli da pobedimo i izgubili smo. Igraj prvi, dečko, ne baš meni daš prvi. Ok, igramo prvi i to sa... Dobro. Sve što ćemo da uradimo je da setamo skill drain i demise of the land i jedan dark bribe u slučaju da Link bukvalno baci neki twin twister, tako to ćemo negirati. Ovo je poprilično loš početak, jao. Jao, ovo... Okej. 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 Okej, shit. Oh my god. Aktivirat ćemo skill drain. Ovo će nam pomoći, ja mislim. Jao, ide u battle, okej. Jao. Jao, ne bi nam bio loš jedan Mystic Mine, ovo ono. Okej, dropamo Mystic Mine i nadamo se najboljem. Stavit ćemo još jedan Dark Bribe, čisto radi sigurnosti. I ostali smo na 3 nešto hiljade životnih, što nije lepo. Okej, također nije lepo da ima Soul Absorption, tako da će to da mu daje životne poene, toga moramo sa tarasima, ne možemo sad jer je već aktivirao. Trebao sam da aktiviram jebeni Dark Bribe, ali nisam, eto jebi ga, to me malo zajebalo. U svakom slučaju imamo i Soulnem koji sam također trebao da setujem, ali sad neću jer ću aktivirati Terraforming. Tako, sad smo ga se otarasili, neće bude brikčina. Monster Effect je onako ne može aktivirati jer imamo skill drain. Ako krene da uništi skill drain, mi ćemo to negirati. Da li ćemo ovo negirati? Nećemo. Jao! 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 Oh my god! Au! Jao! Koji kurac! Zašto sam toliko glup? Ne, čak i kad bi negirao, ne bi ništa postigao jer je Ben išao 10, jao. Na šta bi mi sad dobro došlo? Dobro bi mi došlo nešto da ga burnam. Kurac. Da li imam u ovom buildu? Da imam Mišiona, ako bi mi on došao, mogo bi, to bi me vratilo u igru. Ok, ovo moramo negiramo zato što nam se može. Ovo je isto neki troll, ovo nije ozbiljan dek, mislim, naravno želi da pobjedi, ali ovo izgleda kao neka još veća glupost od mog deka. Ok, dobio je 7000 životnih poena, benišao je ceo jebeni ekstra dek, što... Jebote život. Ako ovo ovako nastavi, ići ćemo na deckout, ovo ne znam da li možemo da burnamo ovo. Ok, ovo je mali burn, ovo će lepo da pecne. I evo ga. Što je, ok, malo smo bliži našem cilju. Jao. Bra, gdje mi je prokleti Canon? Gdje mi je Mission? Gdje su mi dobre karte? Zašto mi se ovo dešava? Jebeno ovo i Darkhold. Destroy all monsters. Okej, ovo ne. U stvari... Ne znam. Nekamo. Jao, ne. Ok, ako je da Mystic Mine mi ide u 3 lepe, što nema veze jer će aktivirati drugi Mystic Mine, a ako special summonujem, što izgleda neće, onda... Evo ga, end phase, dobro. Summon. Jao. Skill drain. Zašto? Zašto me mrziš? Zašto me mrziš? Mrziš me, ti mene mrziš Soulnem, ću vas setam, ja ne znam šta se ovdje dešava, zašto sam sebe ovdje uništio, znači zašto mi se ovo dešava. Ja ću sam sebe da dekautam, gdje mi je barrel? Gdje mi je jebeni barrel?
Zašto? Zašto te nema? Neka ti. Ok, imam samo još 200 životnih poena. Imam 200 životnih poena. Tako da... Da, imam 200 životnih poena, što je baš okej. A on ima 25.000. Ja mislim da ćemo ovo definitivno pobedimo. Da, evo ga, ovo će sada nas izvuče potpuno iz ovih govana, eto ga. Card of Demise, ne mogu da ga, neka ga, ne znam šta da uradi, ne mogu da rizikujem, treba mi ovaj wave motion, treba mi oba wave motiona. Zašto sam setao ove dve karte, nisu mi trebalo uopšte. Skill join i dalje mogu da ga dučkem s time, mission ako prizovem i s njim mogu da ga dučkem jer imam jebeni skill join koji mi nije uopšte trebao. Koji je apsolutni troll. Oterasit ću se wave motiona tako da mogu... Daćemo i ovog, nećemo, setat ćemo extravagance. Koja je vjerovatnoća da od ove 3 setana bude nešto što možda me pobedi? Velika, mala, ne znam, srednja. Ja ne znam ja mislim da nemam način da se oterasim više. Bra. Buraz. Ovo je tipa najgori matchup ikada, Buraz. Ali evo nam još jedan wave motion. Wave jebeni motion. Tako da u principu njih ako uništi ja sam gotov, ali nadajmo se da to neće da idemo. Ovo bi mi zapravo pomoglo, ali ne mogu da igram. Zašto imamo samo 5 polja? Zašto ovdje nema tipa neko 600? Ovdje ovako 7, to bi ono baš bilo ekstra. Budimo realni, to bi bilo baš cool. Matija! Donesi mi punjač, please! A tu je? Nije, veliki punjač, tamo je na stolu. Ili nije? Gore iznad mene? Daj mi ga. Dobro, ovo je bio moj showcase deka. I ovo je... pustio sam ga.